Deste ljudi, dobro se je dodu Minecrafta, s nama je Dolofu 99, evo ga tu i Jaca i Stojke, ja gledam Stojke. Stojke, jao! Niksa, ovako, napravili smo jedan Minecraft server koji možete vi duđite, imate samo... Koliko je sopa? Da ne zaporimo i Laksija! Da, Laksi je tu, ali on je tek ušao server, da. Imate, ne znam ja koliko slota još, koliko, 5, 7 slota još, znači 7 ljudi mogu da nam uđe na server, znači IP ima bude do, na, u deskripciji, to je to. Imat ćemo, imate od itemi u chestovima, u 7 počinje, da, i imao se cepamo sa zombima, creeperima i svi tim stanjima, je na kraj, boss,